Ona još uvek može ručno da pokosi dvorište, da trava izgleda kao sportski teren, skuva slatko od jagoda i uživa u svojim ružama. U Gornjim Banjanima nema bolje žene kosača od Radmile. Devojka sa zelenih polja ima 84 godine i zna tačno kada je otkos najbolji, a kosa otkovana i spremna za košenje. U vlatima trave oštar zvuk sečiva zapara vreli letnji dan. Kako sam dete bila, počela sam da kosim. U rodu dok sam bila, a ovde pošto sam došla uvek i do dan danas, kosim, 84 godine imam i još kosim. Jer kosite zajedno sa suprugom ili? Pa kosimo nekad i zajedno, ali većinom ja sad je malo, pošto sam kao malo mlađa, sad ja malo više kosim nego on. Ko je brži, ko je bolji kosač? On je dobio nagradu u Rajcu, a ja nisam ni išla, ali da sam išla na takmičenje, možda bi ja dobila nagradu. Pokazuje nam cvetni aranžman koji je napravila. U svojoj bašti neguje stare, zaboravljene vrste cveća, kao što je i ona starinska kaže. U sveže pokošenom i kao somot zelenom dvorištu srećemo i Radmilinog supruga, 91-godišnjeg Dragovana, sa kojim se više od pola veka nadmeće u košenju. Kao najbolji kosač, Dragovan je dobijao nagrade za vreme manifestacije kosidbe na Rajcu, nekada kada se trava kosila ručno, kosom, za koju je potrebna više tehnika, a manje snaga. Ranije se to kosilo do dva sata, pokosim i to kako ljudski. Mašina kosi sad više, a onda sam ja kosio niže. To tako otkuješ dobro, kosa kosi, kaki, to se otkuje, ne može. Otkuje se kosa i dobro se pokosi. Dvorište ovo možda je 5-6 ari, na primjer, ali pokosi ga za dva sata, šta je to, nije ništa. Radmila se još seća davnih dana i minulih godina kada su ona i njen suprug košenjem osvajali zelena polja i livade. U svetlosti letnjeg dana ostavljamo kosače da se u senci žaluzina odmore u svojoj bašti.